bio sam Aleksa i danas ćemo igrati hairball sa mojom sestrom. Ćao, ja sam Andreja. Da. Znači, trebalo je samo da kažem Andreju. Ali ona je rekla Andreja. Zove se Deja Carica. Sad ćemo mi idemo. Social Deja Carica Play Map. Znači, trebam ja da se namestim, leživo na kratu, lezi ovako. Ajde. Au! To što mene guza boli. Sam se udarila. Evo ga, koliko? Evo ovoliko. Znači šta ćemo na ono, kad primiš gol da imamo super moći. Da. Stadion, aj ovaj. Aj veliki stadion, aj. To haos. Hoćemo da krenemo. Kažeš, nemoj. Niste gdje je lopta, a nema lopte sad. A evo je, tu se mijenja lopta. Zlatna lopta, ajde request. Da. Hoću. Što se me pobili? Nema veze. Ništa da. Čekaj. Evo ga, odmah. Ja sam tebe odmah našao. Ovdje ne biramo super moć. Vidi ovaj teren. Wow, baš je lijep. Pa ja sam namestio. Op! Bum! Bum, bum. Nemoj vrištati. Ne! Bušiš i bušiš. Vidi ovo. Hehe. Evo sad veliki golovi. Vidi ovo. A, nema veze. Vidi ovo. Opet veliki. Najgori su veliki. Ne. Što si se? Što si izašla? Ne znam kako se... Što si izašla? Ja sam glupaču. Sigurno sam glupaču. Kako vidi? Meni se ovo učitava. Baguje mi telefon. Aj ti zavrti ovo dok se meni učitava. Može. A ja sam bar možda. Ajde. Znači, ispala je da sam ja tebi... Ispalo, vidiš, sad neće da ti se okrene. Da je tu bilo 24, a tamo 3 okrenuo. 3 si dijamanta. Sada ja, sad ja da ti opet. Ajde, igrajmo meč, play meč. Ajmo veliki. Sekundi, 240. Hoćemo samo... Ajde sad crveno bijelo. Zlatno bolje. Ja više volim. Ajde, dobro. Znači zlatnu namještamo. A malo slikaju. Ajde. Da, Iza samo slikaju. Slikaju samo tebe kako stojiš na jednom tronu. Bez nula. Nije na jednom kameru. Slikajte mi tako. Ne mogu. Učitava se. Vidi. Meni izgubilo konekciju. Konekcijom to da se jelalo. Čekaj, moja meni da se učita. Ajde sad prvo. Tako je, da. Evo ga. Sad ćemo nešto da ti pošaljemo. Šta? Ajde. Ova zamjena kontrole. Vidi, odmah si izašla. Što izlaziš? Jedan glupača. Što izlaziš? Nek tebe. Klik. Ajde. Tebe taj teren 2 puta ovdje. Ja bijem. Ček sekunde da namestimo. Uvijek ti pobegneš sa meča. Zato što klikneš, zato što klikneš ovdje. Pobegniti se. Yes, ajde sad ti. Meni zahtjev pošalji. Ne.
Tebi ja banko. Malo izguban ekran. Ja, ti si odmah našao mene. To. A ja nisam tebi. Ja baš imam ja. No. Opet ovaj lepitelj. Pa, Vatreno loptu sad. nije pravi ovu loptu. Pa nema veze, dobra je i to. Dolazi sama si gol. Ti dobar igraš. Za malo tvoj golman da mi da gol. Ja sam jednom sa golmanom dao gol. Zato što nekom igraču, ja igram i znaš, udaji on u mog golmana i znaš, njemu nestane golman i Ove malo goliće. i onda njemu odbije se od mog golmana, nestane njemu golman, dobit ćeš zaleđenje. Bum! Daće ti sudac žuti karton. Zašto? Pa što stojiš na golu, znaš da je davo. Da. O, vidljivost. Vidim te. Nije tebe. Ma daj. Hop. Evo li ga ove 5-0. Ajde Gošo, daj gol. Čeli. Down. Nemoj sad da mi nestane. Ne. Da. Ne. Ja sam ti dala. Amin. Cilj. Bum! Kakav gol. Osjeći... A zamjena. Ja više volim zamjenu. Ne. Vraći se. Bum. Vidimo kako ti znaš da igraš sa zamenjenim. Brate, kako gol. Ja gledam u tvoj ekran i igram. Brate, kakav... A kako mi se ne zapali noga? Trebala bi noga da goji. Moja noga Na licu mi požar piše. Kad ga gledam hoću da ga gasim ja, ali nemam protiv požarni sistem. Brate. Tamo u pračku si. Možeš 100 sekundi. Bum. Neš dat gol. Prečka moja dade gol. Nemoj vidiš šta ti. Prečka moja dala gol. Svidala. Srećna prečkica. Nemoj da ne straš Gošo. Tako je. Šut. Golman šutu. Opet Gošo. Pa. 5-8. Ja letim, Deo. Ja letim. Koja je to pesma? Poglato. Gvato. Ona iz tvojeg zaleđenog kraljevstva. Da. Ona iz Sneško Belić. A pogledaš kaj ti priznao. Gledao sam samo tu pesmu. Ona samo počeo peva. Leto, leto, leto. Uradit ću ovo leto, uradit ću ono leto. Uradit ću ovo leto. Uradit ću ono leto. Biće dobar leto. Otopit ću se u leto. Peva Sneško Belić. Zašto ti puštaš to na mom telefonu? Kako sam da idem. Nemoj. A promašio sam, je svidjela. Udarilo ju, sad će vatreni. Ne! Ja sam malo. Di me pobačuje. Povatujem ja. Vidiš kako. Gazi loptu, loša lopta. Zašto si ušlo u moj gol? Ne! Dobar lopta. Dobar lopta. A ne! Andreja! Ti nogu valim.
7 golova ti treba. X, evo ti ga tu. A meni još nije. Nije kući. Šta ideš kući? Da skupujem. Oj da možeš, ne možeš novog lika, a možeš neki dres. Ej, ja sam za kopat. Evo ti kopačka pa vidi. Probaj ono što si uzela. Čekaj, da vidim da je Uj. O, ček, a nema žove na zemlji. Nema žove na zemlji. Pasamo ga. Nema da bude posunog. Ima crnce. Alexa. Ajde uzmi onu crvenu. Crvenu možeš. No? Sad. Ja sam glupa ko govno. Nije glupo, govno mi nema mozak, tako da nije ni glupo. Ali je smrdljivo. Ja sam... Nažalost. Dobro je da se ne vidi njen ekran. Odigrali smo samo jednu utakmicu. Alexa, a kako crna noga na bijelo lice? Trebalo bi da budem crna. Štikle. Štikle? Štikle. Crna štikla. Ajde. Znači, jedan muškarac imao štiklu. Znam, neki čovjek je igrao, ja imam talenat. I znaš, on počeo da se skida gol. Debilizam. Njega je udarila demokratija u glavu. Alexa, vidi ovo. Što je? Zelena noga. Gips. I zlatni rože. Ajmo ja ću kupim neki kačket. Baju moj. Čekaj, uzmemo neke naočare. Ćemo ove parti naočare. Vidi, Alexa, krokodil. Vidi. Kakva kopačka? Kanđa. Ovo nije kopačka, nego kanđa. U meni izađe. Alexa, ovo nije kopačka, nego kanđa. Vidi kako je kanđa. Ovo nije kopačka, a ni ovo nije kopačka. To tenka gusenica. I mladija. Hoću. Ja mogu to da kupim? Da, evo, možeš. Kako pa, dobro, Možeš i crveni dres. Yes. Evo ga crveno bijeli. Evo. Meni izašlo. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Dosta smo snimali. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam što ste gledali. U sljedećim klipovima možda će biti MCSM, Minecraft Story mod. Biće Hunger Shark Evolution. Ne znam da će biti Jurassic World. Probat ću da skinem Minecraft pa da igram. I čao.